U požaru koji se juče dogodio na Tošinom bunaru, jedna osoba je stradala, dok je druga upućena u hitnu pomoć na reanimaciju. Od trenutka poziva vatrogascima je trebalo 4 minuta da stignu na lokaciju, ali je požar već u tom momentu bio u razbuktaloj fazi. Šta su najčešći uzroci požara i u kom periodu godine se oni najčešće dešavaju? Kolika je odgovornost na građanima, kolika na građevincima i nadležnim inspekcijama? Odgovore na ova pitanja pokušat ćemo da saznamo od Miloša Majstorovića, komandanta Vatrogasno-spasilačke brigade Beograd. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Šta znamo o požaru na Tošinom bunaru, osim činjenice da je stradala jedna osoba? Šta je bio uzrok? I evo, videli smo, vi me ispravite ako sam pogrešila u najavi, 4 minuta je ekipi vatrogasne jedinice bilo potrebno da dođu na mesto događaja, a opet je požar bio u razbuktaloj fazi. Šta nam to govori? Kakvi smo mi kao ljudi, koliko stvaramo empatiju u takvim događajima i da li na vreme ili odmah po nastanku, kako vidimo da je požar nastao, prijavimo to na 193. Od toga zavisi koliko ćemo biti uspešni. Nama je nedostalo nekoliko minuta ranije da smo bili pozvani. Možda bi uspjeli da ovo lice koje je stradalo izvučemo na vreme, spasimo. Međutim, iako je naša vatrogasno-spasilačka jedinica Zemun veoma blizu mestu događanja, 4 minuta u tim uslovima u saobraćaju je bilo nešto što je korektno vreme. Dolaskom na lice mesta zatekli smo požar u razbuktaloj fazi, u dvorištu i samom objektu. Uspeli smo gospođu da nekako iznesemo, predamo ekipi hitne pomoći. Nažalost, trebalo nam je vremena da lokalizujemo prostor, da mogu naši ljudi da priđu i da drugog sugrađanina izvuku iz tog prostora. Nažalost, on je smrtno stradao, ali opet kažem, ono što je osnovni savjet za naše sugrađane je da prilikom svake situacije, kada vide dim, nešto što je ne svakodnevno, da pozovu 193. Jesmo li, to je bila ona situacija, neko će drugi pozvati? Naravno. Ja volim to da govorim, vatrogasci, spasioci su 90. godine imali problem sa dojavama požara, tad nije bilo mobilnih telefona, isključivo preko fiksnih, radio uređajima, taksisti, policija, kogod je imao. I kasnili smo prilično. Dolaskom, to je razvojem novih tehnologije i mobilnih telefona koji su 2000. godina ušli u ekspanziju, mi smo to nekako doveli na jedan viši nivo. Ja sam razmišljao, to će uvijek biti tako i sve bolje. Međutim, dogodilo se da u poslednjih nekoliko godina imamo situaciju da društvene mreže prevladaju u našem razmišljenju. Čekaj, prvo da snimim. Nama je najbitnije da budemo uviđeni na društvenim mrežama, da li smo zabeležili neki događaj i to postavimo kao takvo, a ne ono što smo radili nekad i što bi trebali sad, a to je da prvo pozovemo 193, kažemo da se nešto događa i ako to malo gubimo, to je nama značajno, mi ćemo manje raditi, ali bit ćemo mnogo uspešniji, smanjit ćemo materijalne štete, vrlo verovatno i broj stradalih koji i ove godine po meni prevelik u gradu u Beogradu, 9 ljudi je direktno stradalo u požaru ove godine. Mi smo spasili 39 ljudi. Direktno iz požara. Znači imali bi 48 žrtava da nismo dejstvovali. A vi vidite, vi niste prvo to istakli. Dakle, 39 ljudi spaseno, vi ste rekli da je 9 ljudi stradalo i mislim... 39 je moj posao. Da. Ja ga smatram da je to profesionalni rad koji je potreban i mi smo za to trenirani, radimo, a ono što mene boli je taj deo 9 ljudi koji jednostavno drugačijim ponašanjem možda možemo taj broj da smanje. Ja bih volio da bude 0. To je jako teško, ali ajde svi zajedno kao odgovorno društvo da se pozabavimo tim situacijama, jer većina stradalih u požarima su socijalno ugrožene kategorije. I to je ono što je naš problem i država Srbija, načelnik sektora vanredne situacije, ima jednu divnu ideju koju je preko Ministarstva unutrašnjih poslova i samog ministra ostvario, a to je da nekako obezbedimo te socijalno ugrožene kategorije postavljanjem javljača požara u tim stanovima. I to je krenulo kao pilot projekat, nadam se da će u nekom narednom periodu to krenuti svojim tokom i da će dati neke benefite u ovoj problematici, ali i pored toga mi smo ti koji smo odgovorni za naše sugrađane, mi smo ti koji moramo da vodimo računa o njima i neko njihovo ponašanje da predupredimo savetima, kako god, koji god mehanizmi da postoje, jer kažem opet, 9 ljudi za mene u
pet meseci je previše. Ja bih voleo da to bude mnogo manje, ali to ne mogu samiti. Vatrogasci spasioci mogu raditi jedino uz pomoć naših sugrađana. Dakle, šta je bio uzrok požara juče? Uzrok vatrogasci spasioci ne utvrđuju. Ono što ja volim da kažem da je to uvek i 90% i preko 90% slučajeva ljudski faktor. Sve u situacijama kada imamo neku elementarnu nepogodu, prvenstveno udar groma, poplave koje nisu česte, u poslednje vreme, to je nešto na čega mi ne možemo da utičemo. Sve ostalo je neki pogrešan način postupanja sa nečim u nekom trenutku i na taj način mi smo sami odgovorni za nastanak požara. Nakon nastanka i to ponašanje koje je jako bitno, a moj savjet je... Kada prijavimo, kada? Pa jednostavno, moj savjet je uvek da materijalno se uvek može nadoknaditi, u nekom delu, kako god. Ljudski život ne može, čuvajte prvo sebe, napustite prostor, ako ne možete bezbedno to pokušati da ugasite, napustite, javite nam, mi ćemo doći, videli ste sami. Prosečno vreme stizanja vatrogasaca, spasilaca u Beogradu je na evropskom nivou, u urbanom delu, to je na građevinskim objektima među 7 i 8 minuta, nešto malo povišeno na nivou godine, ako gledamo otvoren prostor, to je na 9, ali to je nešto što je evropski standard i pored ovih uslova u saobraćaju koje imamo svakodnevne gužve. I da li imate prilaz, ima toliko problematično parkiranje, to su automobili jedan drugom, treba da imate i prilaz svakom objektu, što je nemoguće. Ono što od nas zavisi, mi to ispunjavamo po validnoj dojavi, upućujemo odmah adekvatne snage, izlazimo za 1 minut, to je kod nas pravilo, a sve ostalo zavisi od naših sugrađana. Da li će nas u saobraćaju poštovati, pustiti, da li su parkirali ispred svog ulaza na 2-3 metra, misleći da tu treba da prođe samo neko peške ili njihov automobil, ipak su to kamione koji su široki 2,5 metra i preteški za saobraćaju grada Beograda. Još se ne zna uzrok požara, ali koji su najčešći uzroci požara, da razjasnimo jednu stvar, možda nije ni prvi put, ali to se često ovako čućete da ljudi komentarišu, pa pobogu kako je moguće da se toliko, tako brzo razbukta požar, da neko, osim ukoliko nije reč o nekome ko nije budan, recimo spava, da taj čovjek ne može da brzo reaguje dok još to nije razbuktalo, da izađe napolje. Kojom brzinom se nađemo u situaciji da nam je život u opasnosti i da ne možemo da izađemo? U veoma kratkom vremenskom intervalu, ali ne kao razbuktala faza požara, već dim koji se stvara u početku i pre samog razvoja požara, dim je taj koji je opasan. I većina ljudi koji stradali su povređeni su od posledica produkata sagorevanja. Vi u situaciji kada ste u stanu, kada spavate, a nama se događa u poslednje vreme vrlo često, mi govorimo o elektroinstalacijama, o drugim uzrocima, međutim, spremanje hrane je jedan veliki problem, naročito tokom noći, ljudi stave nešto na šporet da skuvaju, legnu na keca i taj kec se produži u 2-3 sata, jednostavno to ispari što je bilo u loncu, zapali tu materiju koja je unutra, posle toga kuhinju, taj dim je opasan. Ljudi se pre svega uguše od dima, malo ko izgori. To je kasnija posledica, ako mi ne stignemo tu da izvučemo, je posledica i da kažemo da je čovjek izgoreo. Ne, većinom je to dim koji je jako opasan, ne samo u prostoru koji gori, već u objektima koji imaju više etaža, sve etaže, posle te etaže na koje se događa požar su potencijalno ugroženi. To je ono što je osnovni problem za vatrogasce Beograda i ovaj broj spasen ide u pravcu da smo mi većinom ljude koji su bili na višim etažama morali sa našom specijalnom opremom da spustimo u bezbedan prostor i na taj način spasimo život. Jer tu nekog bežanja, nekog posebnog saveta nema, sem ako mogu da kažem da i ako primetite da dim ulazi u vaš stan, pozovete 193. Kažete, ja se nalazim na 5. spratu u stanu broju 28, ulazi nam dim u stan. Mi ćemo lakše doći do vas, jer znamo ciljeno da idemo ka vama sa opremom koja je potrebna da bi vas spasili. Šta je najčešći uzrok? Jesu li to instalacije? Jesu li to punjači ostavljeni u štekerima na kojima se u tom trenutku, na primjer, ne puni mobilni telefon, pošto je to nešto što najčešće koristimo? Ili je to laptop? Ili su to klima uređaje? Evo sad ćemo češće da ih koristimo nego tokom godine. Svi uređaji koji koriste električnu energiju kao pogon su potencijalno opasni. A šta je najčešće? Ne pravimo razliku. Jednostavno, to je nešto što
vatrogasci, spasioci, ja lično volim da savjetujem da jedina preventiva nastanku požara u tim situacijama sve uređaje isključiti i ne držati ih, znači, upaljene po napuštanju prostora. Dolazimo u jedan period koji za mene je pre 15-20 godina bio nezamisliv. Letni period se vezivao za požar na otvorenom prostoru. Nismo imali građevinske, jednostavno nije bilo loženja, nije bilo grejnih tela i tih problema. Međutim, sada klima uređaji prave veliki problem, veliko opterećenje. Vi se zimi grejete na razne energente, na gas, na ugalj, na struju. Leti se hladimo isključivo na struju. Naše instalacije nisu projektovane za tako nešto. Mi to koristimo do iznemoglosti, ne provjeravajući da li te instalacije kućne u stanu gde god mogu da izdrže vršno opterećenje koje stvaraju ti uređaje i dolazi do paljanja većinom spoljnih jedinica klime i na taj način požara i u stanovima koji se završavaju katastrofalno. Kakve su instalacije, zaštitni sistem, protivpožarni sistem u novogradnjama? Hajde da kažemo da u staroj gradnji negde imamo i u glavi da treba da proverimo kakve su instalacije. Ali kakva je situacija u novogradnjama koje su svuda oko nas, o tim nadogradnjama, nadograđenim spratovima, na zgradama, dakle, kakvi su stambeni objekti? Nedavno je jedan naš kolega praktično izgubio sve u požaru na Karaburmi. Upravo u tom delu grada ima dosta tih zgrada kojima su rađene upravo te nadogradnje. Kroz tehnički prijem se i utvrdi da li je to urađeno sve kako treba, međutim, ono što je problem je u daljem korišćenju. Mi jednostavno moramo da shvatimo i da znamo koliko su nam elektroinstalacije, koliko nam dopuštaju da opteretimo taj sistem. To je ono što čemu mi moramo da vodimo računa jednostavno, a preventivno delovanje je kroz redovnu kontrolu i nakon onoga kada ste vi taj stan kupili, dobili ili neko pre 20-30 godina, neko pre godinu dana. Ali potrebno je da se elektroinstalacije, naročito kod sata elektrobrojila ili u srednjačkoj tabli, da se ispravljavaju da li postoji određena vrsta zagrevanja. Svako zagrevanje u odnosu na normalno u nekom trenutku može kroz godinu dana ili više, nebitno da napravi problem i na taj način dođe do nečega što je nama svima nije potrebno. A koliko oni koji grade te zgrade i nadograđuju uopšte vode računa o tome? Kako je vaše iskustvo? Ja nisam građevinac. Sa terena, ne znam, ali znate šta je potrebno da ima jedna zgrada? Kada govorimo o protivpožarnom sistemu, kada govorimo o instalacijama, kako to treba da bude napravljeno? Evo što je za mene poražavajuće u odnosu na period pre 20 godina. Mi smo pre 20-30 godina, kad sam ja počeo da radim, požare u stanovima zaticali u jednoj sobi i vrlo lako rešavali. Nama su ti požari, odnosno na podrume neki drugi, bili jednostavno nešto što lagano za rad. Međutim, danas, zahvaljujući nama pre svega i naše želje da prostor preuredimo, mi smo te sve, i sa starim gradnjama, betonske pregrade ili od opeke, porušili i stavili gips da bi preuredili prostor. I možemo da ga menjamo svake 3 godine da nam bude kako mi hoćemo. To je lepo, to je opravdano kad čovjek gleda sa te strane, ali ako gledam ja kao vatrogasac i kažem svima koji to rade da sam ja te stanove gasio u jednom prostoru od 15 kvadrata, a danas dolaskom lice mesta posle 7-8 minuta zatičem ceo stan u plamenu. To je ono što naši ljudi ne shvataju, jednostavno u želji da imaju veći komfort, da mi taj interijer bude lepši, prihvatljiviji, čine nešto što je požarno opasno. I to se neće promeniti, verujte mi, nema načina da mi utičemo da sad neko sruši taj gipseni zid i stavi ponovo zid od opeke, to će biti jako teško. Ali kažem, samo poredim koliko je nekad to bilo bezbednije nego što je to danas. Nažalost, sami materijali koje koristimo u prostoru su mnogo zapaljivi u odnosu na pre. Ista priča, potpuno. Nekad smo imali drvena vrata koja su bila možda protipožarna, malte ne, u odnosu na današnje koje se rade od lakih materijala koje brzo gore i sve ostalo što imamo u prostoru. Veliki broj elektrouređaja, tepisi, nameštaj, veliko požarno opterećenje, čak i duplirano u odnosu na pre 20 godina. Iz tog razloga su ti požari u stanovima danas oni koji se brzo šire i, verujte mi, katastrofalni za nas. Jako nam je teško raditi u prostoru koji je, kažem vam, ceo
u plamenu, da je to 50-100 kvadrata samog prostora stana i vrlo tendencija širenja preko fasade i kroz hodnik na ostale stanove. Beogradska brigada sa 730 ljudi ima dovoljno snage da pomogne svima, ali opet moja molba, apel, pozovite 193 na vreme. A koliko mislite da ljudi znaju kako glasi broj vatrogasne službe? Pa 193. Ne, ali koliko ljudi zna, dozvamo sad da anketiramo. Ali koliko, ja sam bio u prilici jednoj televiziji da se pravi anketa i začudio sam se da li je bila fingirana ili ne, ali većina ljudi je znala da je to broj 193. Nećete pogrešiti ako pozovete 192. 192 je policija, naše kolege, koji jednostavno prebace nama vezu, upute nas. Znači, 194 neće reći odmah pozovite 193, ali znači, nema toga da, nema opravdanja da vi ne pozovete bilo koju od ovih brojeva da bi prijavili. Ja sam isto davno radila jednu sličnu anketu na jednoj drugoj televiziji i znaju 19, ali u tom momentu kada ih pitaš i ne samo i ja sam neko ko bi se zapitala je li čak 195, 193 ili bi pozvala možda taksi, ko zna šta bi od toga ispalo, ali to je nešto gde se onako zastanemo pa se zapitamo. Pozovite bilo šta. Da. Svako će vam reći, tih dispečara u tim... Znači... Važno je da samo pre toga ne uzmemo da snimamo, tako već je. Da okrenemo tako ili 192 ili 193, svakako ćemo dobiti onog ko nam je potreban. Hvala mnogo i želim da imate što manje posla u ovoj letnjoj sezoni.